Voilà. Jazavca. A šta si video? Nemoj to raditi. Kako si ti meni? Sad ću ja tebi. Look at this.
Čekaj, čekaj. Evo, prosti, vada. Šta je? Ne mogu da ga igram, jel? Kako ti lažulja? Što? Kako ti lažulja? Ja? Da. Što ja? Ne to lažeš. Šta? Sad ću ja tebi tako da snimam. Ti si budala. Ja tebi da snimam kad se budeš tuširao. Ja ću tebe. To ću ostaviti na internet. A ja ću ovo. Čuo se kako mljac kaš. Mljac, mljac, mljac. Mljaci, šljaci. Nemoj prškati samo. Nemo.
pong. Ja. Pusti, pusti! Ček, ček da te podignem ovako jednom rukom. Da. Ček. Držim te. Ne držiš me, vidiš da bi pao. Ajde. A ne, nego da istresim iz naočara. Ajde, evo. Pusti! Ajde, ajde. Ajde. E, se vidiš šta? E, ček. Čekaj sad sekund. Može.
da snimam tebe, jel? Ne, ne, nego ja ću tebe sad. Idem dole da vidim kako se vidi. Zato. Ali ja neću gledati, ja ću biti gore. Ajde. Dobro je, nije loš. Sad mi da je dao čar. Ček, ček, treba mi sad njega da snimam. Daj mi sad to. Mogu ja sam sad? Ajde sad da... Pa da ti ne padne ovo. Mogu ja pro sebe? Srdio. Mogu snimam. Da? Da snimam, prvo sebe. Pa evo, snimam. A ne, sad je! Pa ti ne padne to crno. I'm gonna sing my... Ali, ole. Ovako. Zakrovi. A mene? Dado. Jebite se. Idemo okret, okret. Ajmo svi se zronimo sad. Ajmo sad svi. Ajmo. Tri, četiri, sad. Neko nas uči. Aj, gazdim, kako je to? Srdio! Udario sam se u nogu. Srdio? Srdio! Aj, sključi, to pa upali onda, molim te. Oli? Ajde. Ajde, isključi. Thank you.
Tako, Sergio, ajde sve. Šta me snimaš, bre, Gasto? Gasto mi je šo? A brzo! Evo. Aj, Duljko. Evo. Gašto. Gašto. Evo. Ti s tvojim tehnologijama više kakava. Samo jednom pritisneš, što? Pa što ne slika?